Tražimo krivinu, evo već godinu dana. Ništa od smucanja, žurki i kafana. Laserima svjetlo preko velikog mora. Naučnici daj kažete u čemu je to fora. Nikad na loptu voda se skupila nije. Nijedna od tih teorija vodu baš ne pije. Rješenje mi tražimo, a ono nam se krije. I kiša nam se smije, to Bog suze lije. Istok, zapad, sjever, jug, svako svakom da bude drug, svi zajedno, jedan za sve. Vrtimo se svi u krug, niko nikada vrati dug, a zemlja naša ipak ravna je. Ravno. Guilty do Antarktike. Istok, zapad, sjever, jug, svako svakom da bude drug, svi zajedno i jedan za sve. Vrtimo se svi u krug, niko nikada vrati dug, a zemlja naša ipak ravna je. Dobro večer, drugovi i drugarice svih zemalja, boja i svakoga soja. Zdravo. Evo, pozdravljam Max. Moram samo da odmutiram. Aha, može Milan, odmutiraj se sam. Ja sam morao da vas mutiram, pošto počela je emisija, a bili ste odmutirani pa se čulo. Nije problem. Pozdrav svima, pozdrav tebi Max, pozdrav Milanu i pozdrav za sve naše verne pratioce, pogotovo ove koji su došli u chat. Ćao Bobe, čao Milane. Dobro večer od mene, tebi Max, tebi Bobi, svima na chatu i naravno, kao što sam i obećao, pozdrav Tanji specijalan. Ijo, ko nam je to u pozadini, u backstage-u. Dobro večer i publici koja je kod Boba. Dobro večer. Ajde, hoćemo da pročitamo ko nam je već tu. Ime, prezime prvi. Pozdrav, ime, prezime Zvezda Sever sa vestima maltene svaki dan. Bravo Zvezda Sever, hvala za vesti. Mišel Laza, Biljana, pozdrav. Lazić Ivo, Karlo ravna zemlja, Bog je jedan, zemlja je ravna. OPG ravna zemlja. Bob je tu, neznani junak, čao. Barbarosa i istina boli. Ništa, dobro večer, tu su nam, Sandro nam se već javio, tu je, priključit će se kasnije, Vesko ne znam gde je, mislim da je na moru, ako bude mogao javit će se naravno, ali evo tu smo. Evo i Mino je došao, pozdrav Mino,
Dobrodošao. Imamo interesantne teme, pričat ćemo o svemu i svačemu, naravno nećemo izostaviti fudbal, ja se nadam. Evo sad smo mi nešto pričali o fudbalu. Možda možemo da krenemo odmah od fudbalu. Ajde, momci, jel gledate ko danas igra? Ja ni ne znam. Evo, trenutno igraju Nemačka i Švedska. Evo, upravo je pao gol, tako da je 1-1. 1-1? Pa da, Nemci za malo već da pakuju kofere do kući. Čudo. Ali dobro, da, dešava se. Neven Cepac, dobrodošao. Ćao. Video sam vas, neke od vas danas, gledao sam naknadno jer sam spavao, moram ja nekad da spavam. Kod Mabusa, u hangoutu. Super što ste se družili malo danas ranije. Ko je mogao? Da, fudbal, a? Fudbal, malo čudan taj fudbal. Da, baš sad sam komentarisao, kažem Bobu i Milanu, čudi me ovi naši, ja sam na Facebooku napisao kad je Srbija izgubila, rekao, kako sam stavio, Lenčuge jedne zasluženo izgubile. Mislim, stvarno, znamo da mogu, kako sam rekao, ko nekad Jugoslavija što je igralo, najbolji igrači, znači, ja gledam, znate šta mi je smešno? Smešno mi je pošto gledam ove utakmice i igrače, ko da gledam neku našu ligu, sve neki ići, ovi Australijanci, više ima naših nego Australijanaca, mislim i oni su sad Australijanci, ali sve neki ići naši, pa ovi, mislim igramo protiv Švicarske, švicarski trener naš. I mi na kraju izgubimo. Znači, to ne može nikome da uđe u glavu. I sad naravno, ljudi bi odmah rekli, zavera. Ja sam odmah rekao, mislim, meni ne ide u glavu kako naši bilo koji, Hrvaćani, Slovenci i Crnogorci, kako može iko sa Balkana da izgubi u fudbalu. Ni od Brazilaca, mislim. Ne znam, baš čudno. Evo, kažu južnoamerikanci fudbal, evo, živeo sam u Meksiku, tu gore nego kod nas. Znači, on maltene loptu u školsku torbu. Dozvoljeno i u školi. Ali opet, eto, ne dobijaju Meksikanci, pa i mi isto, koliko Jugoslavija, kao smo se naigrali, nikad ništa nismo dobili. Evo sad, drago mi je za Hrvatsku, joj kako mi je drago, dobra 3 gola neki dan, baš mi je drago, svaka čast. I Meksikanci su dobro igrali i super, znaš, tako da... Sad, da, bila dobra tekma, ali sad, da li su, vidiš, Nemci, ne igraju dobro, znači, da li su Meksikanci dobro igrali ili Nemci loše, ne znam. Ali čudo, sad, aj pričamo dalje, znači ja kažem možda i neka zavera, sad ne kao platili su igrače da ne daju gol, mada može i to da bude, nego organizovali su ko će uopšte da postane fudbaler u određenom periodu, da, znaš, veća zavera od toga. Međutim, kažem, pričam ja s majkom neki dan, pozdrav mama ako slušaš nekom igrom slučaja, kažem, pa dobro, sine, pa stalo neka zavjera, nešto. Ajde, možemo malo da se razonodimo, da se zabavimo, pusti malo mozak na pašu, idemo na stadion, malo da navijamo. Rekao, mama, a znaš ti one košarkaše, one što igraju akrobacijsku košarku, oni što se stalno zezaju, kroz noge, znaš, prave spektakl od toga. Jao, da, to je super, išla je tvoja sestra sa sinom. To ti kaže mama, ajde da ne igramo na poene, nego da se zezu. Zamisli stadion pun ljudi, svi aplaudiraju svima non stop i smiju se i padaju od smijeha i super im je, to je zabava. Ne ovo, jesmo gledali videe, ruše se tribine, betonske tribine, ruše se ljudi, hoće da se tuku jedni protiv drugih, zgaze decu s put i bez veze. Nema, i na kraju izađu sa stadiona i pobiju se ispred stadiona. Nema potrebe, zašto takmičenje, daj fino da se družimo. Evo, mene odmah otišao u zavere. Ja vam kažem, oni su nama to isto kao ono što ja kažem, religiju su nam dali da nam suzbiju anarhiju, da ne moraju više to, kad nema rata da nas suzbijaju, da nas kontrolišu, nego mi se sami kontrolišemo pošto imamo ultimativnu pretnju od Boga, a ako budeš grešio, ako budeš talasao, zauvek pakao. Neću. I to je onda...
A onda da bi se zabavili, imali smo gladijatore, međutim sad, pošto imamo Boga i sad smo pristojni, nećemo da se koljemo po arenama, evo vam ga malo boks, evo tenis, evo fudbal, pa se ljudi se i dalje biju i navijaju jedni za druge. Dok god bude takmičenja, neko će biti povređen. Elem, toliko od mene. Znaš šta je tu? Samo ovde, tu stvarno treba samo pratiti novac. Da nema toliko novca, ni bi to bilo toliko popularno, ni bi se o tome toliko pričalo, svako bi se bavio ko bi želeo da igra. Znaš, ko ono deca, skupe se pa igraju, ne znam, fudbal, ono čisto iz ljubavi. Ali da ima tu, kažem, tog nekog forsiranja, to je tačno, mada ja i dalje sport smatram za relativno ok stvar, ima tu dosta i negativnih stvari, ali lepo, evo, pogledaj ovde, uglavnom na tribinama ljudi različitih zemalja, pa se međusobno gotive, zajedno navijaju i tako, meni je to baš jako lepo vidjeti. Ti ovako, evo ti, pošto živiš u Americi, pogotovo ima vas od svugde, da ne kažem i svake jedne zemlje, ali ne možeš ti tačno znati sad kad ideš ulicom ko je odakle, znaš, a ovde tačno vidiš, svi nose svoje obeleži i onda to je baš, eto, lepo da svi su u stanju da se međusobno vesele, raduju i da naviju. A šta kažu, nema Bosne na prvenstvu? Kako nema, svaki drugi Bosanac. Kako se zove Švicarac, Šeferović? Pa dobro, ima ih, verovatno u ekipama, ja sad ne znam tačno sve napamet sastave, ali ako ćeš tako gledati, onda da. Ma da, pa ja se zezam, ali da. Ovo je smešno. Da mi nastavimo dalje, pa u fudbalu se eventualno možemo vratiti kad bude bilo više, pa da vidimo možda zagriženiji, ali ti što su zagriženiji za fudbal, ti verovatno još nisu ušli u Kenga, tako da će verovatno po završetku utakmice. Ali evo, da stvarno čestitamo reprezentaciji Hrvatske koja je odigrala fantastično i mislim da je stvarno odigrala možda i najbolji meč u svojoj povesti ili povijesti. Svaka čast, momci. Svaka čast, momci, da. Pozdravi svima u chatu. Ne znam, pozdravili. Nevena smo zadnjeg pozdravili, Mino, Daniel Resa. Hola, Daniel. Mino je tu, Kosta, pozdrav Kosta, Mesa Same, Amir i Maja su tu, Tanja, Bok i ko još za sad, niko više, dobro, ništa. Napišite nešto u chatu da znam ko je tu ako ste tu. Dobro, gde ćemo? Imamo svakakvih tema, neko je rekao da su dobre, čekaj, imamo ovde zapisane neke teme. Ajde, ovo je, ko je napravio, Fes je napravio video. Zašto ni jedan milijarder još nije išao u svemir? Ili možda jeste. Ne moramo da puštamo video. Ja ću kopirati link pa ću da vam stavim negde da možete da pogledate, ali to je inače video napravio Fes TV. Goran, dosta dobro, u zadnje vreme izbacuje dobre videe. A uvek je on izbacivao dobre videe, trudi se, pravi video i audio, vidim. Eto, ako nekome treba neka produkcija, unajmite ga, čovjek hoće time da se bavi. Naime, izbacio je video koji se zove "Nijedan milijarder još u svemiru", čudno, šta kriju? Vrlo interesantna tema, pozdravio sam je i to je vrlo interesantno. On prvenstveno proziva, evo vam ovde u chatu link, pa možete posle ga pogledate, stavit ću ga i u opis, naravno. On proziva uglavnom Ilona Muska, ako se ne varam, Fes, a ja se, kao kaže, Elon Musk koji je toliko strasan za svemir i sve to, kao, zašto on nije otišao u svemir? Kao, napravio tolike rakete, idu maltene svaki dan gore, vraćaju se dole. U čemu je problem? Ovi gore na međunarodnoj stanici, što nije išao u posjetu međunarodnoj? Zašto? Što sad trenutno pravi podzemne, neka miks između železnice i nekih autobusa i lifta, tako da kažem. Jeste vidjeli to novo šta radi? On je već prešao na novi projekat, pa da. Ne treba to da pogledamo onda, pogledat ćemo to. Ne znam tačno da na kom sam to kanalu odgledao, ali ima da, kao i to sad užurbano radi.
Nađi pa nam pokaži, ajde samo da ispričamo ovo, znači zašto ni milijarder nije išao u svemir? Hoće da kaže, znači ne samo Elon, pošto prvi Elon bi trebao da ide, ali ja kažem ne bi prvi Elon trebao da ide, jer bilo je mnogo milijardera, mnogo pre Elona, a išlo se na mesec 68. 9. kad prvi put, do 72. Šta se desilo u međuvremenu? Znači, ja znam multimilijardere lično koji su mnogo bogatiji od Elona Muska. Nemaju veze s Elonom Muskom. Znači, Elon Musk, neko je njega morao da stavi tu. Nije se on samo tako rodio preko noći. Da ni jedan od njih, ni jedan emir, šejk, Carlos Slim iz Meksika, da niko nije rekao, daj ba ljudi, hoću ja da idem malo da vidim. Niko, ni jedan. Nema šanse, ne može da se ide, jer neko bi otišao. A ako je neko bio, zašto nam kriju? Opet. Tako da najvjerovatnije niko nije bio, jer evo, smo imali Virgin Galactic, imali su programirano, prodali karte, otkazali, ne da su otkazali let, nego ne postoji više kompanija. A nešto šeruješ screen, vidi se Hangout, Bobe, samo da znaš. Dobro da je u malom. Evo našao sam taj deo da vam pustim. Cool, ajde te present to all. Tako da, veliko pitanje. Ajde, Bobe, kaži nam šta pravi to Elon Musk. Evo vidjet ćete, evo gledate. Aha. Čekaj, mogu pojačati, ali... Vidi se sve, mislim, nije potrebno ništa posebno objašnjavati. Evo vidite, kao neka vozila, nalik da kažem neke autobuse po aerodromima što ima, koji će ići podzemno. Prvo, za prvi projekat je odabrao Chicago, zato što u Chicago je problem doći do aerodroma, treba bome dobrih sat i nešto vremena. A kažu da čak i metrom je potrebno nekih više od oko 45 minuta. Tako da, eto, sad radim na tom projektu. Ovdje ga sad pitaju nešto, mislim, meni ništa tu puno nije interesantno. Evo, kuću ko nije obratio pažnju, još jedan pogledajte uvodni deo, je tu ono najbitnije. Ovdje radi po sistemu lifta, pušta ih dole i onda... Passengers could one day travel like this from downtown Chicago to O'Hare International Airport. Riding on electric skates, as many as 16 people would be swept along at speeds well in excess of 100 miles an hour, making the non-stop trip in 12 minutes. Compare that to an hour of hell or more in a car during Chicago's rush hour, or the 45 minutes on mass transit for the same journey. Mr. Musk? Evo, to ti je to, Meksiko, što se tiče Elona Muska. Dobro. Samo pazi kad šeruješ, pošto šeruješ Hangout. Aha. Jer tako nas mogu onda snajpovati. Uzmu adresu. Pa ako vide adresu, uđu i puste recimo... Pa neće vidjeti, nema šanse. Da, kontam šta kažeš, da. Moraš, ne smeš to tako, molim te. Mogu da komentarišem. Please, ajde, kaži. Prvo što mi je zapalo za oko, vezano za taj prevoz, budući da mnogo njih sedi bočno. Drugo, da je podzemno, a sve je u staklu. Šta da gledaju? Razumiješ? Malo mi je to creepy, znaš. Ali, da se vratim na ovo prethodno komentarisanje zašto neki milijarder nije putovao gore negde. Mene to je sasvim logično. Kad imaš ogroman novac i u društvu si ljudi moćnih, pod navodnicima, novčano, materijalno, onda raspolažeš sa pravim informacijama, sa proverenim, sa onim koje nije za nižu klasu, I onda oni znaju jednostavno šta je gore.
i da li se može gore i tako dalje. Meni je čudno što kažu u svemiru je gore toliki minus, znaš, tolika niska temperatura i tako dalje, a s druge strane kažu sunce kad obasjava neki ne znam, svemirski brod, Space Shuttle ili satelit, zagrevalo bi se. Pa nema ništa da ga hladi. Pa čekaj, ako je minus, razumiješ, toliki minus, šta je problem da ga hladi, taj minus, tako dalje, znaš, pa nema tu, vakum je to, znaš, nema, toliko džabu, razumiješ, evo, naleteo sam jedan, isto danas, snimak, spomenju brzinu kretanja i tako dalje, pa neke eksperimente, pa onda jedna kugla putuje, druga, vratit ću se na temu, putuje jedna kugla, druga brže, prva sporije, ali u stvari obje stižu u isto vreme. I sad jedan detalj iz toga kao testira dve jabuke da udaraju, znaš, različite talasne dužine, jeli, udaljenosti, udaraju u isti trenutak, znaš. I u stvari čuo sam, znači da je bilo razumeš? Znači, bilo je neka sekunda, mikrosekunda, razumeš, stotinka, znači, i on kaže, vidite, da je u isto vrijeme udarilo, znaš, mislim, toliko stvari, znaš, provuku, i onda, znaš, ljudi ne razmišljaju, uopšte ne vide šta im je pred nosom i tako dalje, i veruju tim stvarima. Tako da, zašto bi neko koji milijarder jer je trošio pare za nekome tamo da pokaže da je bio u svemiru, kad zna dokle je limit, gde je granica i što kaže narod, nebo je samo granica, jeli? Tako da, jako mi je jasno, dobro mi je jasno zašto milijarderi ne troše taj novac na tako, ali sad, s druge strane, NASA, ona troši, ali troši za tehnologiju, ne troši ona gore istraživanje, kako je bristeći, ne, na šanse, sve su glumci. Ti znaš, znači ceo Hollywood je glumci je. Tako da bilo koga nađeš, mali tip je objavio, istraživao, znači spisak ljudi koji radi u NASA-i su glumci. Možda se nađe neki, razumeš, što nije bukvalno glumac, ali neki istraživač nešto, znaš, njuška. Tako da mi je jako jednostavno shvatiti zašto ne troše novac da piče gore, tako da. Evo vidim da u čatu nam spominju navodno da je neki Denis Tito bio u svemiru i ja pravo da kažem prvi put čujem za to ime. Tako da ako neko zna od vas dvojice neka kaže nešto više o tome. Ja sam shvatio da se neko obraća nekom Denisu, kaže Tito je bio. Pa ja sam mislim da Tito našeg, aha. Pa ja sam se isto odmah zapitao, pa čekaj, kakvi milijarderi? Tito je sve sebi priuštio, išao bi Tito da ima, da može. A kaži Milane, zašto misliš da ne bi? Nema šanse da je on, ba nema, kakav Tito bre, pa on imao space program taj, znači mislim, kako istraživa, neko šta, pa istražujte more, ne, 12 km od površine mora bre, ne možeš dalje, nema šanse. A koliko kažu, Milane, da znamo samo da 95% ne poznajemo uopšte života u moru, ili tako, ili 85%, tako nešto? Apsolutno, nemamo pojma o DNK, nemamo pojma o moru, nemamo pojma o zemlji na kojoj živimo, ili tako. Ne mogu da kažem planeti, ali ne znam oblik. Kao je taj to bitno, jel? Ne znamo ništa, bre čoveče, razumiješ? Pričamo neke priče, znači, šta? Informacija radi informacije, ništa više. Mislim, smešno. Više ne verujem da nikome. Apsolutno nikome. Znaš, mogu da sumnjam, toliko mogu sebi da dozvolim. Ali da verujem, dok se sam ne uverim. Ja sam vidim lepo nasmeja Raju u čatu, pošto nisam dovoljno skoncentricano pročitao šta su pisali, tako da ispao Denis Tito, da. Mada da vam kažem, ukoliko postoji ta neka napredna tehnologija, ne znam da li su oni u stanju da idu u kosmos i tako dalje, ali da postoji neka tehnologija, da. Uglavnom se to ni ovim bogatašima, to su samo ljudi koji su o tome mogu da raspolažu sa time u određene svrhe i tako dalje, i tako dalje. Tako da tu sa parama ne može se bukvalno sve kupiti.
Evo kaže Zvezda Sever, američki milioner Denis Tito je navodno leteo u Sojuzu. Hvala Zvezda. Navodno. Nigde nema... Znači, dobro ste rekao. Znači, to je taj Denis Tito. A ja sam, znači, dobro razumio, onda ste me vi pogrešno ispravljali. Da. Pitanje za Zvezda Sever. Da li si video, ukucaj stvari na Google, Mnježarka, Mne-Žarka. Znači, to je jedna ruska astronautkinja, jeli, koja je zapala se u toj nekoj letelici i tako dalje. Malo istraži to, vidi, imaćeš jako interesantnih snimaka. Do duše nije video, zvučno je, ali imaćeš dosta pitanja. Ukucao sam, ali Mnezarka, ili da stavim Ž baš naše? Pa ukucaj na onda ćirilicom ruskom. Aha, ajde ćirilicom da ukucam. Gde je sad Ž? Žarka. Žarko. A Mnežarko. Žarko, čita se Žarka, da. Skrenuh malo temu, je. Izvinjavam se. Evo, pokazujem ti, jel to? Ovako, Mnežarko. Na video, idi video. Aha. Video si. Evo, ovo vam je FSO video, to sam vam dao link u opisu. Kosmonaut, Ljudmila, to je to. Aha, koliko je to, 2 minuta? Obraća se, ja sam tražio i nisam mogao da ga više nađem, verovatno je izbrisan, a primetio sam snimke posebne snimke koje istražujem, koje pratim, se izbrišu. Ne znam ko ih izbriše i šta se dešava, ali mnogo snimaka koje sam zabeležio ili lajkovao ili stavio u playlistu neku, su izbrisani. Tražio sam snimak kada astronaut obraća se bazi, spominjao sam to u Hengu, obraća se bazi, nestaje mu kiselnika, vidi ovo, vidi ono i tako dalje i na kraju ostaje bez glasa, znači jeziv snimak i naravno skončava život. Nikomu se ne odaziva na radio, a čim je poslat signal od njega, znači čuli su čim je zabeleženo. Tako da, to je to. Išto vraćamo se dalje na teme. Neko pita, Kosta, kakva je ovo 4. tema? Pa meni je palo na pamet neki dan, doći ćemo dotle, vezano je za ovo sve, za kontrolu i to. Palo mi je na pamet. Isto kao i ovo za fudbal, da li je to stvarno rodilo se iz naših nekih želja, iz davnina, ili nam je neko to samo promenio umjesto da se koljemo po areni i da nas papaju tigrovi, tamo neki lavovi, sad odjednom imamo kao neke sportove. Neki su kontakt, neki nisu. Pa ćemo da razvijemo i tu 4. temu onda, što je da li su nas stavili na dijetu. Kaži, babe. Preko možeš slobodno video i dok pričamo nešto i da vidimo šta je ovo što je Milan predložio. Pa što kaže Milan, ovo je samo audio i ja sam već stavio... Audio? Dobro. Tako da možemo, stavio sam u opis, možete iz opisa posle da poslušate. Odlično. Nisam ja znao, da. Čujem da kaže da on spominja audio, ali nisam bio siguran. Aha. Da. Eto, to je, vrlo interesantno, zašto ni jedan milijarder, predsjednik, industrijalac, bogataš nije išao u svemir. Kažu da jeste. Još jedna informacija. Ima jedan uređaj koji se sastavi, elektroničari to vole i radioamateri i tako dalje, na AliExpressu, na Banggoodu i ostalim online shopovima, od 100 kHz do 1,7 GHz, znači slušaš sve frekvencije, slušaš radio, slušaš ovo, slušaš pilote, šta god želiš. Na jednom je ove godine zabranjen uvoz tih uređaja od strane
naše zemlje, čak Rusija, ne znam, druge zemlje, da li Hrvatska dobila veto na to. I naravno oduzima se, znači sam dođe na granicu i oduzme se, bez ikakve dojave i tako dalje. A znači običan je prijemnik, bukvalno. Tako da ima tu dosta stvari, ljudi otkrivaju, znaš. Ljudi otkrivaju svaki dan. Ja sam napisao juče, preporučujem vam Tesla Vision, ima dobre videe, idite, prijavite se i gledajte videe. Bio je intervju, juče sam ga gledao sa Tešom, Tešanovićem. I negde je bilo ono kao, ovi naši opštinari, vamte tamte, nema ništa od njih. I naravno spomenuli su ravnozemljaše i teoretičare zavere, ali samo na kratko. Nisu, pošto ja cenim da i Zoran i Teša ne žele da pričaju protiv ravnozemljaša, ali naravno ne veruju u ravnu zemlju, ali su otvoreni, tako da to je brzo prošlo. Ja sam im ostavio komentar u fazonu od tih opštinara i političara, kao što vidite i sami kažete, nema ništa. A ravnozemljaši su jedini koji se ne boje sistema i rade na rešenju. Ja samo molim Boga da nam se stručni ljudi, ili da kažem stručniji, bar od mene, da nam se pridruže, da nam pomognu. Jer opet, znači nije ljudi kao, vi ravnozemljaši, vi ste sad izmislili struju, izmislili ste život. Ne, niti mi to kažemo. Mi se samo ne bojimo sistema, mislim, bojimo se, znaš, svako se boji metka i biča, ali smo spremni, bar ja, možda čak i da dam život, za pravdu ili za neku normalu, za istinu, kao što sam bio spreman da dam život za Jugoslaviju, došao sam iz... Neki ideš na davanje krvi, da malo život za ovo, pa ću za ovo, pa za ono. Da. Tako da mi fakat nešto radimo, mi s obzirom kakvo je društvo danas, ovo što mi pričamo i to što mi kažemo da je zemlja možda ravna o svim ovim zaverama, to su neke nebuloze većini stanovništva, ali mi ne marimo. Nas nije blam da kažemo ovo ili ono, ili da će nas neko satrati ili da će nas noć progutati, bar mene. I zato sam ovde, jer ja sam svestan da ljudi znaju gde živim i znaju moje podatke, kako se zovem, može noć da me proguta samo tako. Ja nemam problem s tim, jer ja mislim da samo želim dobro čovečanstvu i pozivam sve da nam se pridruže, jer mi ne tvrdimo ni oblik zemlje, ni ništa drugo, nego samo želimo da raskrinkamo zavere, da nađemo istinu, da živimo normalno, da imamo transparentnost apsolutno, da nas ne lažu više državnici. Zato ja glasam kao ajde ujedinimo taj svet više, da ne moramo da krijemo jedni od drugih ovo ili ono. Neke svemirske programe ili vojne programe, šta ja znam, daj svi da pravimo avion najbolji, pa da svi lete Concordom. Daj da svi idu, da se svi skijaju na najboljim skijama, da svi igraju sa dobrim fudbalom, ne znam. Znaš u čemu je tu Meksicaka, da je podista pokret ravnozemljaša, uglavnom, ajde kažem, pokret preispitivanja istine, odnosno ne istine, mislim istine po znacima navoda. Onoga sve kako smo učeni i nešto što se znači ustalilo kroz dosta laži ili, kako bi to drugačije rekao, istina postaje ono što u stvari nije istina, znači izmišljene stvari postaju istina i obrtno, tako da to je najbitnije. I šta je još je tu ova druga stvar, bitno istaći je da većina čak ravnozemljaša nema isti pogled na tematiku, neko misli da je ovako, neko da je onako, neko se ne slaže s ovim, neko misli da je ovako. Najbitnije je ta međusobna tolerancija, da ta tolerancija postoji i sa druge strane, da kažem globusarske, evo mi imamo retke primere, ajde kažemo ljudi iz tog, ajde kažemo miljeja, to je jako lepo vidjeti, znači da ti možeš sa osobom koja je totalno ima drugačije mišljenje od tebe da pričaš, no vidjeli smo i sami, čak smo ismevali one par ovih ljudi koji su javno pokazali takvu netoleranciju, takvu drstkost, bezobrazluk i tako dalje, pa i
neko neobrazovanje i tako dalje, ne znam šta sve da kažem povodom toga. To je nešto što nam govori o tome gde smo, da većina ljudi znači nije spremna da prihvata da možda oni nisu u pravu. Eto. Da, jeste, vidiš ja, šta sam zapisao, kad smo već kod fudbala, aj vratimo se malo na fudbal. Gledam fudbalsku utakmicu neki dan i priča, to nije ni najveći stadion. I on kaže 45.000 ljudi prima, a ja gledam, nema prostora ni između sedišta, sede jedno drugome na glavi. Koliko tu ima ljudi, znači 45.000 ljudi i sad figurativno govoreći, uhvatim se za glavu, razmišljam, bok te mazo, ima više ljudi na ovom stadionu jednom, na utakmici i jedni navijaju protiv drugih. Na kraju, na posljedku svega, svi su oni super, dok ne dođe 5 minuta pred kraj 3-1 ili šta ja znam, onda se mrze jedni i drugi. I razmišljam, pa koliko je tu 45.000 ljudi, pa to je malte ne više ljudi nego što ima ravnozemljaša na celom Balkanu. Ajoj, mila majko, pa kako ćemo mi te ljude da osvestimo, da ih obavestimo, kako? Jedino da postanem fudbaler, pa umesto himne kad pevam na stadionu da im kažem zemlja je ravna, ja ne znam. A opet mi, vidi kakvi smo, ja nisam, evo, jesam ja otvorio danas Hangout, nisam otišao staviti uopšte Hangout na Facebook, Femex, a kamoli na Aleksandar Saša Panić. Ne promovišemo se uopšte, ne tražimo, evo, ja i dalje imam nekih 500 subscribera, dok ljudi imaju milione. I kako mi protiv toga? Malo sam se zabrinuo, toliko 45.000 ljudi na stadionu. Samo se setimo, ste gledali film Gladiator. Zamislite onu arenu punu i su dole tigrovi i šta ja znam. Pa čekaj, Max, stani, daj te prekinem. To su opet izmišljene stvari. Ja ne kažem da nije to bilo, sad da me ljudi ne svete pogrešno. Ali oni nas stalno pričaju jednu priču da bi te vodili i kažem ti. To ti je ko kad teraš, ne znam, goveda, kad teraš ovce, kad teraš bilo koje životinje, znaš ti hoćeš da si glavni i jedno čekaš da im odrubiš s oproštenjem glavu, sad malo karikiram. Isto je tako i ovo. Znači, ljudi morate shvatiti da sve to što ste učeni, da jednostavno zaboravite, odnosno napravite mesta u glavi za neko drugo razmišljanje. Tako da kažem, ta neko verovanje da su ranije ljudi bili divljaci, da su bili nepismeni, nekulturni, da su ne znam šta postali od majmuna, da su se uvek ubijeli, ja čisto sumnjam da je to tako bilo. Da je tih borbi bilo u Rimu, ja pretpostavljam i vrlo je verovatno. Ali da je to baš bilo tako što nam oni slikovito objašnjavaju, to je sad već nešto, kažem, drugo, a sa treće strane šta još može da bude da su oni, ajde da kažem, ove što su bili po zatvorima i tako dalje, možda im dali, ja sad ću da bude kod ti da karikiram, dali im šansu, hoćeš da truneš u zatvoru ili evo ti šansa, bori se, pa ako preživiš, bit ćeš slobodan, znaš. Što kažu isto da su... To smo u Ameriku, tako. Pa da, prava priča o tim gladijatorima ide tako što su oni bili niži stalež, kad tad su potpali pod ropstvo, znači bili su robovi. I sad dati im je mogućnost da u bici, znači za zabavu, za ovo, za ono, ukoliko pobjede, da, kako se zove, budu oslobođeni. I onda ja mislim da je to tako u početku navodno i rađeno i onda su posle kad su vidjeli da ostaju bez robova, brate, onda su rešli, pa nećemo odmah da te pustimo, ajde sad ti se bori za mene, ne znam, 5 godina pa ću te pustiti. Videli ste u filmu, ja opet kažem, ne znam koliko je ta informacija tačna, ali eto. Bravo Bobe, apsolutno, to uvek moramo da imamo prisutno. Ne znamo šta se desilo pre 20 godina na Balkanu, jedni kažu jedno, drugi drugo, peti peto, nikakve veze jedno s drugim. Što kažeš Bobe, ovo je pre 1500 godina i više, pre 2000 godina, nemamo blage veze šta je bilo, nego jedni pričaju ovo, drugi pričaju ono i tako menjaju se priče, pokvareni telefoni, prošlo 2000 godina, ko zna šta je bilo. Šta sam ja rekao, Bobe? Tukli su se sa lavovima, otkud lavovi u Rimu, ba? Da, pa dobro ne, pazi, nije bio problem njima ništa napraviti, ja sam čak gledao, apropo toga, da ne samo da su se normalno borili, nego su oni bukvalno pravili kao film. Te, na primjer, neke bitke iz prošlosti i tako dalje, ljudi su imali para, vremena, nisu znali šta, kako će i onda su bukvalno projektovali
da su se celi brodovi, ja sam gledao, kažem, te neke emisije, opet kažem, ne znam koliko je to tačno, ali govore da su se celi brodovi bili kao pomorske bitke. Ali to kad pogledaš, ništa meni nije čudno. Evo i danas koliko se investira para za razne gluposti, znači ti što imaju, njima je sve jedno. On hoće da uživa da vidi kako je to bilo ili ne znam, možda je njegov otac, deda ili ko, ili on se borio u toj bici i sad njemu je bitno da on to sad vidi, eto, i da prikaže drugima, vidite kako sam se ja borio. Tako da, ja sam se zaprepastio, znači oni su bukvalno morali da pravi i te bazene. Neko je verovatno, ja sad ne pratim čat ovog momenta, neko je možda isto gledao to, baš kontam na kom sa kanalu, to mogu da gledam, da li Discovery ili neki od tih stranih kanala, možda National Geographic, ili šta već. Da, ne znam. Tako da zamisli koja je tu tek trebala pa dobro, nije to tako neka velika investicija, ali to je trajalo mesecima da se to izgradi, da se pripremi, da se ti brodovi napravi, da se napravi taj bazen ogroman, da se ljudima, ljudi angažuju, pa znaš sam kako u filmu, i tako. Jeste, da, to mi je bilo... Da. Sad uvek tu imaš onu neku čud, ajde da kažem, zloća, neko možda mogu da kaže, znaš šta, ajde da ne glumite i se slažete vi da se borite za baš, znaš. Pa ko pobedi, ja ću mu dati, ne znam, 10 zlatnika ili šta već, ako izgubio, znaš. I onda neki ljudi možda koji su, nemaju nikakve mogućnosti druge za život, reše se ajde. Pa i danas bi imao. Evo, čuješ koliko ljudi se odlučuje, pogotovo u siromašnim sredinama, dobrovoljno idu da daju bubrek, da daju ovo, da daju ono. Ako nema mogućnosti, čovjek ne vidi nikakvu drugu mogućnost za život ili da prehrani sebe ili porodicu, ljudi su spremni na sve. A mislim da je i časnije i manje opasno da rizikuješ ceo život, nego da sad kažeš daći ove parče organa ovome, ovo ću prodati tamo, ovo ću prodati onamo. Ja bar tako gledam na stvari. Dobar se. Ja bi se uvek opredelio pre idem da ratujem, pa poginem ili ostanem živ, nego da pa evo, daću ti komentar na to koji je zastrašujući, jer evo čovek, ja, koliko me znate ovako preko ekrana, stvarno sam u fazonu, problem je to kad pomislim da moram da idem da mi stave injekciju u kičmu da bi nekome donirao bone marrow, kako se zove, tkivo iz kosti, koštano. To mi je malo ja ne volim to, igle i doktore i secanje, ali dao bi krv ili bi recimo, ja sam prvi, recimo kao nevernik, ja sam u fazonu kad čovjek umre, to je to, daj da doniram organe. Znači ja sam prvi koji kad je čuo to donacije organa, jao, to je super, da nekog, znaš, ja gotovo, meni ne treba, daj da dam nekom drugom. Međutim, ja sam prvi isto tako, kad sam razmislio, napisao ne, ja ne doniram organe. Zašto? Zato što nema više poverenja, zato što su ljudi provalili kad neko donira organ, kad napiše na vozačkoj dozvoli ja sam donator, odu pa ga ubiju namerno kad nekome nešto treba. Tačno. Tako da ne. Tačno. Hoću da kažem, znači, i opet to sve vuče sa sobom to što ne verujemo jedni drugima, što ne verujemo ni doktorima. To je zastrašujuće. Kako da ideš kod doktora kad mu ne veruješ? A kako da mu veruješ kad je evo imam, nadovezujemo se. Zdravstvo i sve vezano za isto to zdravstvo mora, slušajte me svi ljudi, ovo nije pretpostavka, ovo nije otvoreno možda ovako, ne, ja stojim iza ovoga. Komplet zdravstvo i sve vezano za to, znači farmaceutika, apotekarstvo, sve mora biti deprivatizovano. Mora biti zajedničko, mora biti javno. Ne može da bude privatizovano, jer privatizovano je biznis, obrt, nešto što pravi pare. Ne možeš na medicini, možeš, ali onda ajmo u anarhiju. Ne možemo više da živimo u organizovanom društvu, ne može tako. Moramo medicinu, znači čoveka kad nešto boli mora da uđe u instituciju koja se zove bolnica i da ga se leči. Ali evo, kažu ti primjer interesantan, ima kod nas jedan gospodin
koji je donirao bubreg, a o čemu se radi, jako sam dobro razumeo, pošto nisam od početka gledao, njegovom sinu su valjda pomogli. Trebalo ne znam koje pare da se njegovo dete izleči, izvuče iz tih problema koje je imalo i on je dobio tu pomoć, ne znam ko je sve pomogao i onda on čovjek hoćeo potrebu da i on nekome pomogne. I hteo je da, eto, povodom toga da donira bubreg i onda je bilo potrebno nekoj devojci, čini mi se, u Beogradu, ali kod nas ne postoji mogućnost u Srbiji zbog glupih zakona da se takav postupak izvrši. Znači mora da bude blizak rođak da bi to kod nas moglo. I on je čovjek gledao i onda je našao da je tamo jednom gospodinu, ne mislim sa Floride, potreban bubreg i on je čovjek otišao tamo i donirao tom gospodinu, zamisli bubreg. I evo baš i posle rekao kao živi se normalno kao i dalje, nema neki veliki problema, pošto znamo da može normalno da se živi sa jednim bubregom i tako, ali hoću da kažem evo da ima ljudi, ima te neke potrebe kosti, da se nekako revanšira, da te stvari, znači samo treba da se normalno regulišu i što ti kažeš da se ne ide na profit. Meni je jako strašno kada vidim da ljudi ogromne pare doniraju za, kako se zove, za tu decu koji imaju neke probleme, da me ne sve pogrešno. Ja nikakve nemam protiv te dece, ali apsurd je da se troše ogromna sredstva, a zbog toga možda će oboleti 50 dece ili 500 njih neće imati krov nad glavom ili neće imati šta da jede. To mene boli, što se to ne radi kako treba. Evo u pretposlednjoj epizodi 24 minuta kod Zorana Kesića, navodno neko dete treba da ide u Francusku, pošto ovde kao nisu mogli da ga izleče, ne znam nija šta je tačno o čemu se radi, ali kao potrebno je 200.000 eura. I da su oni kao skupili 150 i treba još 50. Kažem, ja nemam ništa protiv toga, ali broj jedan, što mora u Francuskoj? Da ne može možda u Rusiji jeftinije, da ne može u drugoj zemlji. Znači, to je bacanje para. A kažem, toliko dece oboljeva, toliko dece imamo po ustanovama bez roditelja, sa određenim invaliditetima, bolesnih od raka, bolesnih od ovoga, onoga. Njima se jako malo, da ne kažem, neću da kažem nimalo, ali jako malo se ulaže u tu decu da se izvedu s jedne strane pravi put, a s druge strane da se ti njihovi problemi reše. A puno još dece će ostati, kako se zove, neuhranjeno, neki će, ne znam ja šta, ajde, ne pričam šta. Znači ja mislim da tu totalno se ne ide kako treba. Da bi takvom detu trebalo nekako obezbediti besplatno, to o tom što mi je potrebno, a da se taj novac upotrebi u prave svrhe. Tako da se ja s ovim što si ti malo preko u potpunosti slažem. A zašto bude? Samo da objasnim Maliću, a i tebi Milane, da se slažeš. Kaže, Meks organizmi uzimaju od živih ljudi. Apsolutno, to mi jeste poenta, jer oni uzmu od živih, znači ja napišem na vozačkoj dozvoli da sam donator, a onako ima nekoga u stanici koji može da pogleda vozačke dozvole ljudi, on vidi moju adresu, ime, prezime i zna da sam ja donator. A ako mu treba nešto, ode i mene ubije dok sam živ, to je problem. Zato ja neću da se upišem kao donator, jer će me ubiti za života da bi mi uzeli organ. Ili ne, šta rade? Odu i naprave saobraćajnu nesreću, pokušaju da me ubiju, ali da ostanem živ da bi mogli da meni uzmu organe jer ja umirem. Znaš, tako nešto rade. Izvini Milane, krenuo se nešto kažeš, izvini, morao sam samo ovo. Pa mene interesuje čemu toliki novac, bre? Transplantacija ovo, operacija ono i tako dalje, inostranstvo. A zašto toliki novac, čoveče? Šta košta toliko? Zato što su doktori skupi jer idu mnogo u školu i to je razumljivo. Međutim, onda dođu da je, pošto ti su isto na VMA operisali, znam šta hoćeš da kažeš Milane, bravo. Na VMA primali platu normalno isto ko što neko radi u Rudi Čajevecu ili u Energoinvestu ili u Jugodrvu. A sad je to što ja kažem, Milane, bre, privatizovano i možda staviš cenu kakvu hoćeš. Ovo je operacija srca. Da, sad ću još kažiti, Milno, šta je? To je ono što taj doktor će da radi u nekoj specijalnoj bolnici gde su kreveti, ne znam, takvi, ovo, ono, to da biraš hotel, ti možeš odsjeti u normalnom hotelu, a možeš u najskupljem. A ta bolnica je upravo tako, najskuplji hotel. Tako da oni to dete, ne samo operaciju, ti plaćaš tamo možda dnevno možda prenoćiš ti po 1.000 eura.
razumeš Milan? Onda plaćaš sve te ljude koji su okolo, tu medicinsku sestru i tako dalje, znaš, to se lako se dođe na zapad do tako velikih iznosa, ali kad pogledaš realno stvarno, 200.000 eura za jednu operaciju, pa to ja ne znam, to ne da je preterano za sve, pazi, za sam normalan do nekog srednjeg sloja, čak i na zapadu, to je visok iznos, a ne za, da kažem, ove naše države koje imaju par puta manji standard od zapada. Eto. Da. Samo te prekidamo, Milane, molim te. Znači jeftinije? Aj, kaži. Ne, hteo samo da kažem, ne znam da li sam s tobom Max pričao, da je to ona neka priča postavke stvari. Ja sad neću da branim ni, ajde da kažem, neki zapadni princip gde ljudi uglavnom imaju po dva deteta, ili na primer, uglavnom na istoku, pa i kod nas kako je bilo do pre nekih 100-150 godina, gde su ljudi imali mnogo više dece. I onda nisu gledali to tako tragično. Dešavalo se, ne znam, da se neko rodi sa nekom manom ili da oboli pa da premine ili ne daj Bože da padne negde pa da se ubije, stremoglavi ili ovo ono. To je nekako ranije bio mnogo normalniji deo života i sama ta smrt. Dok danas, s obzirom da ljudi imaju puno manje dece, gledaju da im se sve omogući. Znaš, tako da ima i toga. Tako da ja razumem te roditelja kojim je to pogotovo dete jedinac, znaš, da će dati sve živo da probaju da ga spasu, ali kažem, opet ja tu ne vidim isto, samo ću spomenuti ovim u čatu i vama za razmišljanje, to je isto ono kad, ne znam, ako dete mlado premine, pa sad ljudi investiraju ne znam koji novac za izgradnju spomenika. Ja sam imao takav, na primjer, u Komšiluku pre dobar niz godina, onda kontam, ako vi odista ste volili to svoje dete, tog sina, što investirati, ne znam, tada par desetina hiljada maraka u spomenik, za nije bolje napraviti neki skroman spomenik, pa isfinansirati tu decu kojima je potrebna pomoć, pa će ta deca možda dolaziti non stop, pa će neko imati da se seti tog vašeg sina, a ne, kažem, investirati u čist kamen ili šta već. Da. Još nešto da kažem. Gledajući snimak jedan, stvarčujem snimak, film Jim Carreya, koji se zove Liar Liar, kao advokat i tako da, znači stari film. Odličan. Da, zapalo mi je za oko njegovog sina Želja i zamislim se kako bi bilo, kako bi se ja ponašao, kako bi bilo uopšte ljudi da samo jedan dan ne mogu da lažu. Znači da im je oduzeto mogućnost, kao serum istine, znaš, oduzeta mogućnost da lažeš. Razumeš? A moraš da se snađi, pa razmišljaj kako god. Razumeš? Pazi, kako govoriš istinu, znači nemaš laž. Drugo, nemaš mogućnost, znači cveta, jedina uzlazna putanja uspeha cele planete, svih ljudi, svih rasa i soja, jeli, što kaže Max, bukvalno procveta čovečanstvo, znaš, nemaš manipulacije, nemaš mnogo toga. Evo, na primjer, Bojan Boboš koji je u par hengova bio, par navrata bio sa nama i tako dalje, koga sam molio da mi kupi grafitne table, on je našao, naravno javio se mailom i tako dalje, i našao je negde tamo kod Rusa. Poslednje pare iz džepa sam dao 50 eura, njemu poslao, koje je on kao, nije 50 nego je 80, ajde ja ću ti doturiti 30, ok, super, ja se obradovao, to je bilo januar. I od tada ništa do dan danas i na kraju se ispostavilo da je sve vreme lagao, da uopšte nije kupljeno ništa i tako dalje, da pare je sebi stavio u džep. Posle toga, znači umeđu vremenu sam mu poslao opet neki novac, treba ide Bugarsku nešto, ovo opet je lagao, nekih blizu 30.000 i to mi nije vratio, znači sve, i
Ništa, znači ono, bukvalno laži na sve strane, prevara na svakom ćošku, iako kaže da ono radi, prodaje biznis, ono haos, tako dalje. Znači, ne verujem, znači ovim putem mu se zahvaljujem ono do neba, znači kako god radio, nek ti Bog vrati svoje djeci. A tvoja deca će jednog dana shvatiti kakvog oca imaju. Tako da, šta bi bilo kad ne bi mi lažemo, da varamo, da manipulišemo, da to je neistina. Super, znaš. Zato više ne verujem nikome, samo ono u šta se uverim i tako dalje. I to sa rezervom. Tako da, ogorčen sam. Znaš. Pogledajte film taj, ko nije pogledao, jako je koristan, ima jako dobru poruku i tako dalje. Eto. Da, super film, super. Da, odlično, odlično. Ali definitivno ja ponavljam, zdravstvo i sve vezano za zdravstvo moralo bi biti deprivatizovano. Kao što je nekad bilo u Jugi ili u Libiji, da je ono besplatno za sve ili to ono po kreditima. Drugo, znaš šta, ako kažete sad ću ja da od mog krvavo zarađenog novca poreznog ili kako god da lečim kriminalce, čuj. A ako smo stvarno dokazali da je kriminalac i toliko vam smeta, ubijte ga onda ljudi, mislim, ili stavite ga u zatvor pa ga ne lečite, ne znam, ali ovi koji nisu kriminalci, koji su dobri ljudi, molim vas da moramo da brinemo jedni o drugima. I tu ću da se nadovežem, odnosim se na sve ljude, ne ljude koji rade, jer ima ljudi koji su jadni rodili se sakati. Bez ruku, bez nogu, pa ne mogu da rade. Pa šta sad, njih nećemo da hranimo? Ne, hoćemo da hranimo. Nećemo da hranimo izrode koji neće da rade, koji neće da budu dobri ili nešto. Za to sam predložio neku teritoriju za za negativce. Nek idu tamo, pa nek se kolju, nek ne rade, nek umru od gladi. A mi koji hoćemo, u našem domenu, fino, mi radimo, družimo se i volimo se i nema problema. Ali moramo medicinu, moramo da brinemo jedni o drugima ili da ne brine niko nikome. Ne može tu kao to u sredini, doći će do rata uvek. Neko će imati više od nekoga. Evo pišu nam po chatu. Vaga nam je isto pisao. Vaga je napravio video, ako ste videli, drugari, o raku. Vrlo interesantan. Šta više, Vaga, da ti kažem, ne da mislim da je dobar, nego čim sam ga pogledao, prosledio sam ga mami i tati, jer znate da moja mama je preživjela 2 ili 3 raka, eno je živa i dan danas, čoknem vo drvo, a tatu su dijagnosticirali pre mesec dana, 2 meseca, 4. stazu raka na plućima i evo već je prošao 3. tretman kemoterapije. Kažu da mu je dobro, još jedan tretman pa ćemo da vidimo. I naravno, Vaga, odmah sam poslao tvoj video mami i tati jer je pametan. Pa ne znam, jeste u fazonu, možda pogledamo taj video, ako hoćete, kažite mi, Milane. Prvo, evo sad stižu nam ljudi s utakmice da kažemo da je upravo završena Nemačka-Švedska 2-1, koga to interesuje. I tako vidim da su par njih pridošli, jedan od njih je Toni, pozdrav Toni. Pozdrav, evo, pošto ne vidim, sad sam prebacio na drugi ekran, daleko mi je. Znači, evo, imamo novo pridošli i da im kažem, evo, poslušajte uvod naknadno, pošto smo eto pričali o futbolu, da ne bi ova emisija se pretvorila u futbolsko, komentatorsku, tako da, slažem se, nego još jednu stvar, se setio, pošto je to spomenuo ljude sa defektima, vrlo je interesantna i poučna priča, mislim da bi to trebali ovde da pustimo, o Niku iz Australije, on je čovjek rođen i bez ruku i bez nogu, pa živi i dalje sam. Zamisli, i dalje uspeva da živi i kako se zove, to je bilo nešto fantastično. Ima čovjek je napisao i knjigu, ima tamo radi te neke afirmativne stvari, pošto on stvarno ima šta da pokaže i dokaže da je najbitnije ono šta nosiš u mislima, da bukvalno i bez ruku i s nogu on uspeva da skoro funkcioniše bez ikakve pomoći. Da, neverovatno. Vujičić, je li tako? Niko Vujičić. Bravo, tačno nisam mogao da se setim prezimena, jeste, tako da bi to mogli... Razred Vujičić.
Evo i Vaga, kako si ga spomenuo, vidi, sad sam i njegov očio, pozdrav za Vagu. Tako da eto, možemo krenuti i sa tim stvarima. Ajde, evo imam spreman Vagin video, stavit ću ga takođe u opis, pa ko voli nega podeli dalje, nega šeruje, kako to kažemo, jer je dosta pametan. Evo sad ću da pogledam ja da se podsjetimo o čemu se radi. Evo, ajde, ništa, traje jedno 6,5 minuta, tako da vidimo se za 6,5 minuta, evo, puštam vam video, uživajte, ovo je o raku, vrlo, vrlo pametno. Hvala Vaga, izvolite. My name is Bond. Vagabond. Check it out. Check it out. Check it out. Check it out. Gliding shape. Gliding shapes. Ovo nam je ujedno kritička pauza. Hvala. Super. Idem ja po kafu. Dark gliding shape.
Hvala Vaga. Evo vidite Vagin, evo vam Vagina adresa, pa evo vam u chatu, idite tamo pa se prijavite kod Vage na kanal. Vagabond je super i evo odličan video, mnogo hvala, sad ćemo to da stavimo u opis. Da, Neki komentari dok ja ovo radim, izvolite. Suština kancera jeste da se hrani šećerom. A drugo da živi u kiseloj sredini bez kiseonika. Znači manja kiseonika, velika verovatnoća za mogućnost kancera. I obratno. Velika kiselost, mogućnost kancera. Znači soda bikarbona pravi bazno područje. Čak možeš vuka da pripitomiš, pošto njemu kiselo meso, znaš, i to ga tera u divljinu, kad mu bacuješ u hranu sodu bikarbonu, ne znam je li ko istraživao o tome. A kancer je pobeđen davno, nego eto, ljudi neinformisani, ali dobro, polako se budimo, hvala Bogu, i u ovom internetu što je napravljen tako da informacije su nam dostupne. Bob? Pa ja mislim baš ko ovim tema svim što pričamo, da se tu dosta informacija taji, da se površno leči i da je cilj očigledan da se samo ljudima otimaju pare. Ja znam, apropo ovog videa, ja sam još ranije nešto gledao kad sam istraživao tu određenu tematiku, inače meni je majka isto preminula od raka, tako da sam još u prošlosti nešto gledao i tražio o tome. I hoću da kažem da sam primetio da tu imam mala mikrofona izgleda kod tebe, Milane. Mikrofoni? Da, uglavnom šta je poenta, da taj deo tela, odnosno te ćelije imaju nedostatak energije. Ko zna iz kojih razloga, da li je dotok krvi, da li je nešto drugo, da li je ovo ono, i da se isto dobro tretiraju sa upotrebom, kako se zove, pozitivnih energija. Ja i ti smo, Milane, lično pričali o tim nekim uređajima koji mogu da transmituju energiju u prostoru i ja sam video slučajeve gde su ljudi koristili male uređaje, tako da kažem, za transmutaciju energije i uspevali sa tim isto da pobede rak. Znači, bitno je samo postaviti taj uređaj na dotičan organ ili na deo tela gde se ima taj problem i da se rak vrlo brzo i vrlo lako uništava sa tim. Opasni su te stvari kad je rak se nalazi u određenim organima koji imaju mogućnost da se nekako brzo šire i kad se taj rak eventualno proširi po celom telu, onda postaje to jako problematično i opasno. Ja mislim da samo možda u tim slučajevima bi bio neizlečiv ili jako teško izlečiv, dok ovim svim, ukoliko se nalazi samo u određenom delu tela, da bi to ne bi trebalo da predstavlja problem. Nego kažem, opet napominjem, njima je bitno da oni prodaju raznorazne lekove, da idete na ne znam kakva ispitivanja, da vas posle zrače tim štetnim zračivima, jer ja isto znam, kažem, u svom ličnom primjeru, na primjeru svoje pokojne majke, da je ona isto išla na ta zračenja i mogu vam reći da ta zračenja samo štete. To kogod kaže nešto drugo, taj laže. I ja mislim da svi ti koji savjetuju da se ide na bilo kakva ta zračenja koja ubiju totalno organizam, da su totalni bolesnici i ne znam šta da kažem. Ja imam isto primjer pokojne tetke i ona je isto imala rak i tako dalje, tako da vidim da svima njima je manje više odmoglo, da su odmogli ti manija ovog klasičnog zračenja. Da. Bo imunni sistem samo digneš, kako se zove, imunni sistem je najbitniji u suštini, jer fizička aktivnost, ajde to, zdrava hrana, ajde to, kiseonik takođe, ali imunni sistem je taj glavni odbrambeni koji rešava sve probleme.
Naravno, ne treba biti u sterilnoj sredini, jer organizam tada ukloni te mikroorganizme koji se bore protiv drugih štetnih mikroorganizama i to je to. Tako da, imao sam i ja tetku isto, ista priča, isto sve. Znači, hemoterapija, hemioterapija i ništa, produžila je godinu, 2 godine, čini mi se, život i drugi put ćao. Znaš. Tako da, ima Gersonova terapija, znači na YouTube-u ljudi po inostranstvu se izlečili, znači 100% izlečenje. Na zapadu je Evropska unija je zabranila tu terapiju, zato što je 100% uspešna. Ništa hemijsko se ne koristi. Znači, farmaceutska industrija nema nikakvog profita od toga. Kuva se čaj od kafe. I tako dalje, da ne opisujem šta je, koga zanima može naći na YouTube-u. Ali naši ljudi su izlečeni i mnogi drugi su izlečeni tom terapijom, tako da preporučujem toplo svima. Ne znam, ja sam Max mislim da sam tebi čak i obećao tu knjigu. Imate Gerson Therapy na Facebooku, ako potražite, naćete, to je moja stranica i davno sam je kreirao. Imate besplatnu knjigu za download, tu snimke ljudi koji su izlečeni tom terapijom i tako da istražujte. Da, ima ceo video, pošto njegova ćerka trenutno vodi njegovu kliniku u Meksiku, jel tako? Živi oko San Diego u Americi, ali klinika je u Meksiku zbog legalnih začkuljica, i ona je isto, ja sam gledao video, njegova Gersonova ćerka ima, čini mi se, pomozi mi Milane, 85 godina, tu je negde, ali kad joj pogledaš kako se ona kreće, čovjek bi očekivao osobu od 85 godina sa štapom ili sa onim walkerom, šetačem, ne može da hoda, ne može da priča. Ova žena je kao da ima, recimo, kao da je u ranim 50-im, recimo, godinama, mada ima kožu kao da ima 35 godina, 40, tako nekako. Onako vidi se ruke, koža, lice, čisto, zdravo. I ona kako priča, vidi se da je puna života, da ima energije, nije ono na samrti, 85 godina ima žena. I ona koristi tu terapiju svakodnevno, oduvek. Kaže, meni je super, a radi se samo o dijeti. I jedna od tema je bila šta ako su nastavili na dijetu da postanemo poslušniji i produktivniji. To mi je jedno... Vazi, Max, ne mogu se složiti sa, naravno imam pravo, ne mogu se složiti da je to dijeta. Jer sam pročitao kompletnu knjigu i pregledao more tih snimaka, dokumentarac i tako dalje. Nije to dijeta, to je način ishrane. A s druge strane, takav način ishrane da unosiš dovoljno, ne previše, ne premalo, nego dovoljno. Svih ugljenih hidrata, masnih kiselina, svega onoga, vitamina, minerala, svega onoga što je potrebno organizmu. I praviš balans. I ne dozvoljavaš organizmu da pravi kiselost. Znači da ima viška. Naprimjer, ubaciš bubu u med. I on će da ostane takva. Neće da se raspadne. Zašto? Zato što je pH vrednost meda haos. Tako, znači, pH vrednost je ono, rekao bi, u minusu, a ne u plusu. Tako da, to je to. Znaš, slažem se da... Ja pretpostavljam da je većinom uzročnika nezdrav način življenja i nezdrav način razmišljanja. Da oni uglavnom, zato su ranije, sećam se, uglavnom govorili da je stres prouzročnik raka. Ovde, ne znam ko, Lavitel, ko je spomenuo da su i cijepive, odnosno injekcije, vakcine, mogući uzročnici. Pretpostavljam da nešto verovatno jeste, jer kako ja pamtim i kad setim priča starih ljudi, ne sjećam se da taj rak bio toliko zastupljen kao danas. Danas je to vrlo zastupljena
bolest što kod žena, što kod muškaraca, jedno što se javlja na drugim delovima tela, ali interesantno je, da, nešto sigurno je kako da kažem, pravi taj klik koji posle eventualno nezdravim životom ili nezdravom ishranom ili nezdravim razmišljanjem je u stanju da ga stvori, ali mislim da je svugde problem, kažem, proticaj energije u organizmu i ovom prilikom ću se setiti, mislim da li smo mi to jednom prilikom i pokazivali, kada ona 3 doktora leče samo mentalno, pošto ja gledam nekako dosta ima sličnosti između tumora i raka, tako da neću da ih poistovetim, ali su dosta slične, da i u jednom i u drugom slučaju to je neko začepljenje energetskog protoka i da ja vidim sve što može da organizam vrati u to neko pređešnje stanje, odnosno u stanju normale, da je moguće koristiti za rehabilitaciju, tako da znam, pošto sam nešto čitao isto i slušao, da je dosta ljudi uspelo i sa samo promenom načina ishrane ili promenom načina života da se oporavi, ali čim se vratili na stari način života da se to ubrzo vraćalo. Znači to upravo potvrđuje ono o čemu vam ja sada govorim. Jer kad pogledamo sva ta zanimanja kojima se mi danas bavimo, bez obzira šta radimo, svako zanimanje ima tu svoju neku osobenost. Jel ste vezani za fotelju, jel ste vezani za ovo radno mesto, za ono radno mesto, mislim sva radna mesta imaju taj problem, tako da tu je Miroljub Petrović odista u pravu, da ukoliko bi se vratili to nekom normalnom načinu života i ako bi ubacili tu ono što ti zastupaš, kako se zove Max, da eventualno ljudi